Ove godine sam član žirija za takmičenje recitatora i jako se radujem što sam ovde i takođe za mene jedno veliko iskustvo, novo. Recite, šta vi kao član žirija najviše ocenjujete? Izražajnost, da li je važno da pesma, da način recitovanja pobudi emocije i šta još? Kod mene kao kod glumca najvažnija je emocija. I ako ću nešto moći da prepoznam, to je upravo ta emocija.